Prigodnim nagradama, diplomama i knjigama rukovodstvo osnovne škole Vuk Karadžić nagradilo je svoje učenike koji su u različitim oblastima ostvarili dobre rezultate u školskoj 2020. i 2021. Na lep način završena je godina koju je obeležila nastava na daljinu, nedostatak druženja i prilagođavanje novom načinu rada. To, kažu đaci, ne umanjuje utisak i pamtiće je po lepim stvarima. Ostaće mi u sećanju, upoznala sam dosta drugara iz drugih odeljenja. Dosta takmičenja je bilo, nema veze što je bila korona, bilo je dosta takmičenja. Učiteljica je bila super prema nama, u školi smo učili dosta novih lekcija, na likovnom smo pravili dosta lepih stvari koje ću da čuvam svakako. Mnogo mi znači, nisam uopšte očekivao, ali to me nekako inspiriše sad. Pa išao sam na državno iz matematike, iz fizike. Idem na fizičku olimpijadu skoro nekad. Završava se osnovnu školu, u kakvom ti sećanju ostaje? Dobro. Dobro. A upisuješ koju školu? U Niš idem u gimnaziju Svetozar Marković. Direktor ove obrazovne ustanove Tugomir Cvetković izjavio je za televiziju Pirot da su se posle teške školske godine stvorili uslovi da se nagrade najbolji i da im ovaj dan ostane u sećanju. Mi ćemo pokušati da ih nagradimo, da im činimo ovaj dan završetka školske godine posebnim, da im ostane u sećanju. Koliko ćemo tome uspeti, ne znam, verujem da hoćemo, ali eto, da im čestitamo i poželimo puno sreće, uspeha za učenike koji odlaze iz naše škole, sve najbolje u daljem školovanju, a za ove kao još jedan motiv da u narednim godinama postižu još bolje rezultate. Cvetković ističe da je zadovoljan ostvarenim i načinom na koji su svi, đaci, nastavnici, profesori, se prilagodili novim izazovima. Trudili smo se svi da im pružimo maksimalno ono što im je potrebno. Pred decom je sada letnji raspust. Za sve učenike od 1. do 7. razreda osnovnih škola na teritoriji Republike Srbije raspust počinje 23. juna. Za učenike 8. razreda počinje po završetku završnog ispita.